To je jedan naš najšarmantniji, najlepši i voditelj i zabavljač. Njemu mislim sve najlepše, prosto ga obožavam. Mićo, volim te puno. Hvala, to je o meni rekla nova zvezda Suzana sa 2N, a ja vama kažem dobrodošli na moju četvrtu jubilarnu ploču i kasetu. U stvari pokušao sam da posle treće odmah snimim petu, ali... Ne ide, ne ide. Odmah na početku ćaskaju jedan Đole i jedan... Milo je, rado je, Miloše, Dido je, Lazare stano je, blago je, vuko je. Kažem ja Đorđu Balaševiću, čuo sam Đole da si rešio da postaneš popularan. I teško da će neko da me spreće. Također čuo sam da nikad nisi nudio brak lepoj Breni. I ne nameravam. Zamisli da si ti spasilac na plaži, a lepa Brena davljenik. Šta bi joj ponudio? Množina. Banane. Šta misliš o nestašicama? Prate me još od rane mladosti. Igrajmo se asocijacije. Ja kažem hleb, a ti? Armiran beton. Interesuje me tvoje mišljenje o Gorbačovu. Ne plaši ovaj Roman. Šta misliš o drugovima iz privrede? Dominiraju trube. Pazi šta pričaš, slušaju te drugovi iz Siva. Neki doma sve u Honduras. Interesuje me i tvoje mišljenje o samoposlugama. Uvek je lopova bilo. Šta bi poručio lopovima? Pa ostavi te mesto iza nas. Da li si čuo da su jednom pojeftinile dizne za lokomotive za 0,01%? Dole bilo da se priča, da se pamti. Kako bi definisao drugove iz Saveznog zavoda za cene? Tipovi spremni na sve gadosti. Zamisli da si Srbin ili Crnogorac, proveo si 10 godina u Švedskoj ili Nemačkoj, vraćaš se na Kosovo i kad vidiš kako stoje stvari, šta pevaš? Gde su sada moji drugovi? Šta? Gde su sada moji drugovi? Da čujem šta hoćete sad. Hoću tebe svake noći. Ćuti, nemoj da mi zbog tebe oporezuju ploču and kasetu. Šta kažete za ideju da sad ja malo lajem? To je ono pravo. Nekad je narod diza ustanke. Danas digne ko šta stigne. Honjin! Da li se čovjeku koji psuje socijalizam na trgu Marksa i Engelsa to računa kao olakšavajuća ili otežavajuća okolnost? Ja! Možda smo mogli i više, da nas ne uhvatiše. Ja! Radnička klasa je došla na vrh top liste tek kad je u svoj repertoar uvrstila nekoliko balada o obustavi rada. Ušao je u istoriju, a zoologija plače za njim. Snežana i sedam patuljaka su najbolji dokaz da je grupni seks bajka. Idi. Zahvaljujući šahu i kralj je u partiji. Da. Ako uskoro ne počne novi svjetski rat, sa svim će izumreti zanimanje ratni zločinac. Kad pogledam oko sebe, obično se zapitam, zar je mogućno da je Dostojevski napravio samo jednog idiota? Imam jedno pitanje za Šemsu Suljaković. Drugarice Šemso, kako živiš ti? Što me pitaš, kako živim ja? Zato da bih na omot mogao da stavim i tvoje ime, pa čak i prezime. A pošto odavno nismo čuli šta o Mići Minimaxu misli nova zvezda Suzana sa 2N, uključujemo Suzanu sa 2N i jednim Z. To je jedan naš najšarmantniji, najlepši i voditelj i zabavljač. Njemu mislim sve najlepše, prosto ga obožavam. Mićo, volim te puno. Sa Suzane idemo direktno na Palilulsku pijacu. 3, 4, 4 i po, sad. Quiet please, quiet please. Ode vam ti, Tomo, ode vam. Mene su pustili ovdje na državnoj tezgi, a ona je radila tam. I ja sad treba ovdje da pređe, ona se ovdje se smesti žena i mene gura odavde. Ajde, sram te bilo, niti ni sramota. Beka! Beži! Zabriši se dakle! O, ona hoće ceo sve da bi zauzela, da bi ne njena, ali ne bi mogla da ta bi tjela ta. Ona hoće da se bija sa narodi, da bacamo u robu. Eto ta. Kako te nije sramota, sram te bilo? O tebe ne sramota, živa resir me pojede. Ona se širi na sve strane ovdje, će da drži robu i na sve, sud pored kraja. Hoće tezgu, sve pored kraja da drži. Ode vam ti, Tomo, ode vam. Mora, mene nije potrebno uopće. Pa jok, ne trebala mene niko za veka. Šta će mi, što mi je, ja sestra ili po sestrima? Šta je ona mene? Ja sam radila uvijek na prvoj tezgi kod tunakana i primao me čovjek, a ona se svu čuška gdje god je u mjesta nije. Ja imam tamo u kraju uvijek imam pravo na prvi red. Ona nema pravo, ona treba. Ja plaćam godišnje i hoću ovdje, oni mi dozvolili od podne da radim. Aha. I molim lepo. U redu je, dušo moja. One million.
Pošto je ovo što slušate snimano krajem 86. reč ima drugarica Ana Bekuta. Tebe ne bih menjala ni za drugih vesta, kad bi će se podala 86. Ova 86. pamtit će se i po tome što su Beogradu oduzeli olimpijadu. Na tu temu filozofira u stihu Moj najbolji drug Mića Mini Max. Barcelonac samaran, srećan, ostali puni tuge. Narod međutim lepo kaže, ko nije za sebe, nije ni za druge. Čekaj 60 godina i nikad ne gubi nadu, dobit ćeš ili sidu ili olimpijadu. Ej vi, žiri od plastike i najlona, jebala vas Barcelona. Najzad se zna ko je pio, a ko je platio. Platili mi, a pio Juan Antonio. Ne treba gubiti nadu, možda će iz zemlje najveći dužnici organizovati svoju olimpijadu. Zar vas nije sram, zeznu ste Pariz, BGD i Amsterdam. Otišli su samouvereni, a vratili se prepuni tuge. Tako je malo nedostajalo da postanu borci od 92. Očigledno, njih više vole. Ole! Ajde ne gunđaj, ajde ne psuj, ajde nemoj srati, važno je učestvovati. Ovo ovde je Ljubo Moljac, za koga drugarica Slađana Košutić kaže... Brate Ljubo, reci. Teo to neko da prizna ili ne, naša narodna i novo komponovana narodna pesma postala je udarna zabava. Na svakom koraku te udara u uši. Što bi rekli, svuda je prisutna. Tu se peva sve i svašta. Recimo ono, dođi dragi večeras popodne, pa u Mostaru na sred Sarajeva, pa kopao sam dubok Zdenac, ja Bosanac i Slovenac, pa onda nas tri brata, oba dva jednaka. Sve super, mislim, sve logično. Čak su i frizeri dobili svoju himnu, majka muju šišala na struju, koja bi u slučaju nestašice električne energije mogla i da se peva na sledećem načinu. Nesta struja, neošišan muja. Ta pesma bi mogla da se peva i u drugim našim krajevima, kao na primjer majka Lalu šišala pred štalu, ili Janeza su majka i brato šišali šenkrat, pa majka Antu šišala pod kantu, ili recimo u Makedoniji majka Donče šišala pod lonče. Ako bi neko recimo bio ćelav, moglo bi da mu se peva majke na žiku turila periku, pošto preko cele glave nema kose prave i tako dalje, nastavit ću se. Ova 86. pamtit će se i po Černobilu and radijaciji, prema tome ić, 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 joj, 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 joj. Razgovaraju Hirošima i Černobil. Ovaj ti je život stvarno Nagasaki, kaže Hirošima, a Černobil uobražava da je Kijev, da pače. Radijacija dobila grip i obratila se lekaru koji je studirao za doktora. Ima li nešto za mene? Pita radijacija. A doktor ćuti i tinja. Može mu se. Razgovaraju radijacija i kontaminacija. Gde je vama slaba tačka? Pita radijacija. Mi smo zimzeleni, kaže kontaminacija. A zarez nam je slaba tačka u odnosu na Ujedinjene Arapske Emirate. Naravučenije. Beli luk nikad ne može da bude toliko crni koliko trudnica može da se trudi na otvorenom prostoru. U birovu za zapošljavanje sreli se radioaktivna čestica i mister Jod. Meni fali bod da ne ispadnem iz zelene salate, kaže radioaktivna čestica. A mister Jod, koga u stvari nema, kaže, ne mogu da te vidim golim okom. Očuravilo mi se, pa sad iskijevavam. Ja se zovem... Milovane, željo moja. Prezivam se Ilić, a nadimam se... Glavo, luda. Ne, nadimam se Minimax. Eh, o nadimcima priča drugarica ta i ta, naravno ako ima teoriju. Ja mislim po mojoj teoriji da ima dosta ti nadimaka, razni, redko koji čovjek da nema nadimak. Zovu ga Živorad pa ga zovu Smolo, ime mu Živorad pa ga zovu Smolo. Pa ima, zovu ga, stani da ti kažem još se, ima zovu isto Đođe pa ga zovu Gliša, zovu ga, ime mu Milovan pa ga zovu Gliša. Ima opet zovu jednim ime Milomir pa ga zovu Junac. Tako razne nadimke imaju, pa ima opet, ima jednoga, zove se Branko, pa ga zovu Kuburaš, moj svojak.
A ima razne, čekaj da nešto sve padne na moj dampka. Ima sala i opet, moj muž se zove Živorad, a ima, zovu ga Pikula, je tako, sve ima neke nadimke. Jeste, ima je zovu, da ti kažem, ima ovi Tešići pa se zovu i Džore, pa razne načine imaju te sve. Ne onaj padne damptara, u sve ima 50, evo rekao nadimaka. Htio sam da vas nešto priupitam. Da li znate šta se radi na estradi? A jedna mala pala na gaćama, a položila na pantalonama. Mala, predstavi se. Ja sam Ica Krojačica, najbolja u selu. Diplomski sam položila na muškom modelu. Dakle, šta se radi na estradi, prvi deo. Počet ću sa Lepom Brenom, mada mnogi smatraju da bi bilo bolje da sa njom svršim. Lepa Brena je i dalje lepa i bogata. Jedno vreme bila je bolesna od popularnosti, ali u posljednje vreme ta je bolest prešla na druge. Vera Matović, kao svaka dobra majka i domaćica, pripremila prvi rođendan svog sinčića Miljana, rođenog u znaku Miljanića. Mali Miljan je, između ostalog, šetao po rođendanskoj torti i uneredio cipelice. Sve se ipak dobro završilo, jer nije popiškio cenjene goste. Era Ojdanić otvorio 6. motel, 3. kafanu, 7. bife i 89. štednu knjižicu. Raka Đokić drži dijetu i Brenu. Boba Stefanović upao u anonimnost i isprljao novo odelo. Zorica Brunslik igra kako Kemiš svira, a Kemiš svira kako mu Zorica naredi. Toma Zdravković spava u stanu, a stanuje u kockarnici. Šemsa Suljaković drži lekcije Lepoj Breni. Vera Ivković gleda svoja posla, a Danilo Živković Verina. Ljubo Kešelj se vratio iz Amerike da bi kupio kartu za Ameriku. Đorđe Balašević kupio kuću sa pogledom na Honduras i Padinsku skelu. Ko se sada javlja za reč? Suzana sa 2N. Dobro, a jel može nešto na temu Mića Minimax? To je jedan naš najšarmantniji, najlepši i voditelj i zabavljač. I njemu mislim sve najlepše, prosto ga obožavam. Mićo, volim te puno. Biljo, ja nisam postao od majmuna, već od mačora, a ti? Ja sam Tina Maca. Daj mi onda nešto. Evo ti srce na dlanu. E, daj mi još nešto. Evo ti duša i telo. Duša mi ne treba. I šta mi još poklanjaš? Evo ti sve što je moje. Teo bih i čista mira da ti ispunim jednu želju. Koja je tvoja najveća želja? Uzmi me u krilo, to bi mi milo bilo. Ti znaš mnoge pesme. Da li znaš kako ide ono, ona černobilska balada? Dobro, to je početak. A kako glasi cijela pesma? Otrove, morat ću da živim bez tebe. A da li znaš koja je pesma trenutno najpopularnija u Černobilu i okolini? Telo moje vatrom gori. I još jedno pitanje vezano za Černobil. Da li znaš šta će se pevati u tom gradu kroz 200 godina? I na kraju da te priupitam, da li ćeš ponovo na letovanje u Kijev? Neću, neću, nikad više neću. Bliži se kraj ove A strane, koja je trajala... 2 godine ili 3. Tačno, zato koristim priliku da poručim nešto nekim drugovima. Odosko. Ne, nego drugovima... Odosko. Nije ni čudo što se sporo odvija borba za bolje sutra. Vama je dobro i danas. Nama solite pamet, a vama biftek. Nikad vi nećete preći srećna dela. Prevešće vas Mercedes. Imate vi radne navike. Navikli ste da nas radite. Kako da nađemo zajednički jezik kad smo mi u pravu, a vi u vašem bazenu? U velikoj sam dilemi. Ne znam da li više lažete ili kradete. Imate sve. Možda vam još jedino nedostaje fotelja presvučena radničkom kožom. Teško će nam biti bez vas. Jedva čekamo da nam bude teško. O, šta o? O, kreni.